U nastavku programa naš gost, dr. Aleksandar Stojanović, direktor Doma zdravlja Palilula. Doktor, dobro jutro, da nam došli. Dobro jutro. Već, pa mesecima sad već unazad, govorimo o aktualnim problemima, posebno ovih, kako su rekli, što su se vratile zaboravljene bolesti. Sve češće imamo prijavu obolelih od morbila, što mladi, što stariji. Bila je tema velikog kašlja danima i mesecima unazad, upravo među najmlađima. Beba stara 13 meseci, obolela je sada od malih boginja, novi slučaj. A opet isto tako se pojavljuju razne preporuke kako zaštititi dete od ovakvih, nema ni, kaže, vitaminom C protiv leukemije i velikog kašlja. Kaže, ozbiljno bolesne mališane tretiraju nasickanim crnim lukom, magarećim mlekom i presovanim bananama. Čini nam se da od onih starih, naši stari su najbolje znali kada medicina nije postojala, kada nisu postojali lekovi, svi su bili zdraviji, manje su bili bolesni, crpeli smo sve iz prirode. I onda u nekom ovom savremenom dobu i sa razvojem i nauke i tehnologije i sasvim drugačijim načinom života neko veruje i trudi se da svoje najmlađe leči na, što bi se rekao, na starinski prirodan način. Da li je to u današnjem vremenu moguće i kolika je opasnost od tog verovanja i možda manjka želje da se veruje stručnim osobama ukoliko smo opasnosti? Pa vidite, da vam kažem, ova tema o zdravstvu je veoma interesantna zato što gubimo život. Gubimo živote dece. Ono što je zaboravljeno, u Srbiju se vratilo. Znači, mi smo uvijek prvi po nekim negativnim stvarima. U Srbiji, kad imate dobre vesti, neću da ih kažete, u Srbiji prolaze samo loša vesti. Medicina je egzaktna nauka, pokazalo se da su te bolesti, nekad mi, ja sam dosta stariji od vas, to je bilo normalno da se prime vakcina, zna se raspored kako prima koju vakcinu i tu nije bilo govora. Savremeno društvo, ljudi su teorija zavere, mreže, Viberi, ljudi koji jednostavno ne znaju o čemu se radi, počinu da vam daju neke priče da vi treba da radite drugačije. I pojedini roditelji, nažalost, prime tu informaciju, ne žele da se vakcinišu svoju decu, oni su vakcinisani, imate slike juče na televiziji, Institut za majku i dete, kako deca dobivaju te bolesti, obolevaju i mi idemo u problem da je i proglašena epidemija. Šta to znači? Znači da smo mi nismo ispunili imunitet kolektivni koji treba da bude preko 96% vakcinisane dece. Mi smo bili na 89-90 i desilo se ovo što se desilo. Sebi to ne bi bio problem da nemamo decu koja su preminula. Situacija nije dobra, ona može da bude i mnogo gora i apel novine, televizije, sve da roditelji dođu da vakcinišu decu. Imate roditelje koji na sreću, nesreću, ne žele to da urade, iz ko zna kakvih razloga, razlozi su nepoznati. Mi se trudimo u domovima zdravlja da se deca vakcinišu, da edukujemo te roditelje i niko to dete neće vakcinisati ako to dete nije zdravo i ako ono ispunjava uslove. Vakcina je potpuno bezbedna. I jedina dobra stvar što se desila u zadnjih mjesec dana, da su pojedini roditelji počeli dolaze u dom zdravlja, da se informišu i da vakcinišu svoju decu i pored toga su se bili protiv. Doduše nisu svi, a određen broj dece, valjda uplaše se. Mi zaista krećemo od pretpostavke i od činjenice i sa sigurnošćom kažemo svako svom detetu želi najbolje. Niko ne vakciniše svoje dete zato što misli zato što mu nije stalo do deteta, nego svako krene iz najbolje namere. Dakle, neznanje je možda najveći problem i to je upravo možda najvažnija stvar, da se treba informisati i razgovarati sa nekim od poverenja šta treba uraditi da bi se učinilo najbolje za dete. Jedan od lekara kome se najviše veruje u domu zdravlja je pedijatar. Gdje roditelji imaju svog pedijatra, roditelji mogu da izaberu svog pedijatra koji će da leči njihovu decu, mogu da ga promene, ali po meni desilo se nešto da su pojedini lekari iz struke, a to se desilo početkom COVID-a, počeli da rade neku priču koja nije dobra, to je ono da oni jednostavno propagiraju da je ta vakcina štetna, da nije dobra. I mi svaki dan imamo određen broj lekara, ne puno, ali im dovoljno da bude jedan, a lekarima se veruje da oni to rade. E, šta se dešava? Zakonska odgovornost nije dobra, niko ne odgovara za tu priču, gubimo decu, a hoćemo neki natalitet,
Druga stvar, edukacija tih roditelja nije adekvatna njihovom zanimanju, njihovoj struci. Znači, lekari su ljudi koji su zato učili školu, država im dala posao i njima se treba verovati. Ja opet kažem, nisam optimista zato što jednostavno svaki dan sam u toj ustanovi i vidim o čemu se radi, da jednostavno roditelji kad neće da vakcinišu svoju decu, traže potvrdu za školu, za obdanište, za ovo, za ono, za ono, za ono. Napadaju direktore, napadaju roditelji, lekare, sestre medicinske. Imate određen broj ljudi koji, siguran sam, nikada svoje dete neće vakcinisati i oni nose veliki rizik. Što se tiče te vakcinacije, najugroženija su mala deca. I ta deca, nažalost, i desi se da izgube život. Stariji su isto tako ugroženi, ali moramo... Imaju jači malo imunitet, imunitet toliko, i to. Da. I mora da znamo da se to prenosi. Veliki kašalj i morbili se prenose. Važno je da pomenemo, sigurna sam da je važno da pomenemo, jer vrlo često komentari na društvenim mrežama budu, pa koja je poenta vakcinisana, kad i vakcinisani se obole. Koliko je važno pomenuti da oni koji obole, a jesu vakcinisani, nisu životno ugroženi i da su simptomi mnogo lakši i mnogo manji i da su, nažalost, smrtni slučajevi se dešavali upravo kod osoba koje nisu vakcinisane. Problem je u tome što vas vakcinacija štiti i daje vam bolji imunitet. To je kolektivni imunitet. Sva ta deca koja su vakcinisana. Nijedna vakcina nije 100% i neće vam dati garanciju da ćete vi biti sigurni od 100 jedno će da oboli, ali simptomi su mnogo lakši i mnogo lakše to prebrodite. I kad se prenosi na ostalu, daleko je, a da kažem, relaks je bolje u situaciji. Nije bolje da vi uopšte dobijete obolenje. Takva bolest nosi svoje posljedice. Naravno. Ali kad tražite neko zlo i meni je zlo, izaberete ovo. Ali meni je nedopustiva stvar, kao lekaru, kao direktoru, da se to kod nas dešava. E, vi imate pojedine regione u Srbiji, ja moram to da pomenem, Sandžak, gdje je vakcinacija ispod 70%. Verujte mi. Znači, jednostavno, imate regione koji jednostavno ni usred svih pokušaja vi nemo ništa da uradite. Ni kažnjavanje. Obično su te kazne prekršajne kazne. Obično su. To druga stvar. Vi kad detetu ne date vakcinu na pravo vreme, jer ima propisi kad se da, ima procedura, to dete u tom momentu ima nešto što neće moći da nadoknadi nikada više i on ide u dalji novi život. Dalje novi život. Moram da vas pitam sada, pošto ste to pomenuli, šta ćemo sa decom koja nisu vakcinisana uredno i na vreme? Da li je kasno da se danas vakcinišu istim tim redosledom? Da li treba da pozovemo te roditelje? Nije kasno, ali mora da se poštuje procedura. U slučaju da postoji bilo koji razlog, možda zdravstveni možda. I tu proceduru zato što vas ta vakcina štiti narednih 10 godina. Zašto je bilo apel da se vakcinišu trudnice u trudnoći? Zašto je bio apel? Da bi to dete imalo zaštitu kad se rodi i svega toga. Znači, vi imate taj dugotrajni imunitet. Imate, znači, 10 godina, ali ta vakcina ima rok trajanja. Znači, imate to da obnovite. Da to, znači, nekada smo pre 50 godina stali u red i vakcinisali se redom. Sada je mnogo lakše. Dođete u dom zdravlja, nemate mogućnost da vas neko ganja po ulici i sve to u školi. Odradite to. Da bi neko vakcinisao svoje dete, on treba da potpiše u njegovo ime. Ne možete vi, e sad taj nije potpis, brine zašto je on potpisao, pa ne može onaj mali da potpiše godinu dana. Mi sada dolazimo u situaciju kada roditelji imaju puno pravo u svakom smislu te reči da određuju šta će i kako će sa svojom decom, što ne kažem da ne treba i sama sam roditelj, naravno da mi imamo pravo, ali... Ja se sjećam, mene su vakcinisali u školi. Samo jedan čas kažu, drugi čas je vakcinacija. I niko nije, i svi ste išli u red, i niko nije pitao. Čak roditelji nisu ni znali da ste vakcinisani. Pritom, vrlo se dobro tu sjećam toga jer sam se plašila vakcinisati. Jes, to ja o tome ja i pričam. Ali danas imamo situaciju, evo i neki novi zakon. I to je neko novo vreme. Danas roditelji mogu da ocenjuju nastavnike, da kažu da li su kompetentni da uče njihovu decu, iako oni nemaju veze sa učiteljskim ni školom, ni fakultetom. Između ostalog, isto tako imamo odnosi prema lekarima. Mi možda znamo bolje nego što to lekari rade. Kad je nastao taj haos? Kad se dogodilo to da svako ima pravo da govori o nečemu? Haos je nastao kad su nisu počeli poštovati zakoni, ne samo zato, nego bilo svuda, i kad je počela previše da bude demokratije. Znači, vi u onoj situaciju
imate da vam je uvijek neko drugi kriv, nikad vi niste krivi, svi su mi roditelji, volimo našu decu. Ja uvijek kažem, ljubav majke prema deci, roditelji i oca je jedna ljubav koja je jedina prava ljubav. U jednom pravcu bez interesa. Ali nekad roditelji od svoje dece i od njih sami očekuju previše. Oni jednostavno u toj nekoj ljubavi ulaze u patologiju. Onda vi ne možete ljudi to da obuzdate. Znate kakvi su to napadi kad vi napadnete zdravstvenog radnika, zašto on neće da vam izda potvrdu da je to dete zdravo? Pa ne mogu da izda, nije prošla proceduru. Ta procedura je urađena pre mnogo godina. Ja na svoju sreću ili na žalost učestvujem u raznim emisijama i rade s razne ludake sreće koji to i dalje propagiraju, kaže stavit ćemo vakcine na sto pa izaberi koju hoćeš, nemojte to. A oni su sami vakcinisani. I onda imate te mreže, danas su mreže u jednoj sekundi, loša vest obuhvati milion ljudi. Ljudi su skloni čitanju onoga što nije adekvatno, terapije, učenje svega toga. I onda dođu u jednu fazu da oni jednostavno shvate da oni to misle da je tako. I onda je njih jako teško ubediti. Teško dokazati, i onda kad se desi ono najgore, a najgore je kad to dijete premine i kad vi desite da se djeca tamo uče, sad televizija pokazuje slika kako to izgleda. Znači, neko ne zna kako to izgleda, kako to, jer taj veliki kašalj, on traje mjesec, je taj jedan dan, velike boginje ostaju posljedice. Znači, imamo da znaju čemu se radi. Mi smo to vidjeli u COVID-u, kao došla je vakcina jako brzo, pa da, ali tad nije bilo izbora. Vi ste morali izabrati ili loše ili ono manje loše. Spasili su milijone života. Nažalost, neki su ljudi umrli. To je normalno. Svaki dan će se to desiti. To je život. Kao kad se roditelj ima tako. Ali sistem mora da se promeni da ljudi, gledajući na televiziji, bilo kakvoj, edukuju se da shvate da su ipak oni ljudi koji se bave tom strukom u pravu i da oni misle njima dobro, a ne loše. Jedna stvar, druga stvar. Kad se desi do najgore, onda vi nemate tu pomoć. Doktore, kada je došlo do formiranja mišljenja da su nevakcinisana deca zdravije od vakcinisane dece? A to su stručnjaci koji nemaju veze sa ni medicinom i životom. To je takva konsenzus priča da ne mogu da shvatite. Ja vam kažem, ja nisam optimista. Ja to uvijek kažem, uvijek sa dozom respekta reagujem i vidim šta se dešava. Ono što ljudi razmišljaju, to ne bi pomislio ni čovjek. Znači, oni jednostavno, kao dete, će se lečiti, malo pre ste pominjali, magareći mlekom, ovo, ono, priča tamo, majke, vodi računa, i onda vidite, tu uđete u jednu fazu gdje vi to ne možete da promijenite. A to dete treba da ide u školu, to dete treba pustiti zdravo u obdanište, imate drugu decu. Vi sad imate primjer u školi. Kad jedan mali napravi neki problem, svi se pobune. Vidjeli ste, onaj mali ponio nož, onaj sekiru, sutra roditelji, deca ne idu u školu. Tako isto i ovdje. Kad bi roditelji znali pravu istinu toka bolesti, oni bi rekli, pa neću da vodim djecu, onda shvatite anarhiju. A onda je kriva država, a država se obezbedila, vakcina besplatna, lečenje besplatno, sve. I vi uvijek imate određen broj ljudi koji vama digne neku tenziju, pritisak ili uloži negativnu energiju, a to je loša vest. Jel vidite, ako je dobra vest, ma ko će da pominje? Jel neko rekao vakcinisalo to? To ne ljudi ne interesuje, samo loša vest, loša vest. Za vreme korone je bila vest da će u osnovnim školama na Kvarno vakcinisati našu decu za vakcinama za koronu, da roditelji neće ni znati. Naravno, to je bila informacija koja uopšte nije bila tačna, nego je samo puštena na društvene mreže. Ljudi su se poplašili, pobunili se svi protiv toga ko sme da vakciniše našu decu. Ja to govorim, vi imate dovoljno, da vam kažem, nije teška reč ludaka. Ja sam učestvovao sa ludacima, verujte mi, veoma teški. U emisijama koje su gledane, baš gledane. Kad oni to na televiziji kažu, kad oni to urade, pa da li neko može da veruje da će čovjek da vakciniše nekoga bez njegovog znanja da ga vata po ulici? Pa to je isto kao kad bi vam ja rekao da će to biti smak sveta. To su stvari koje, ali vidite, neznanje kod ljudi. Vi imate 60% ljudi koji i kad sazna neku bolest, neće da se leče. Neće, plaši se istini toga. On svojoj deci
uz najbolju brigu. Kupio mu lepe stvari, nove patike, ranac, vodi ga u bioskop, vodi ga na more. Ali osnovnu stvar nije učinio. Meni je najgora stvar što se mi ovim bavimo, a svijet je to zaboravio. Znači, ovo što mi sad pričamo, ne postoji. Možda u nekom plemenu u Africi njih je teško naći pa ih uhvatiti. Možda i tamo love pa ih hvataju. Ali u Srbiji, gdje smo zdravstvo doveli, ulaganje u zdravstvo su ogroman novac, vakcine potpuno sigurne. Ja na televiziji objašnjavam da bi neki lek, preparat, vakcina prošla, ona prolazi ALIMS, Agenciju za lekove, gdje vi ne možete da registrujete bilo šta. Teorija za... Juče smo stavili kamen temeljac na Torlak. Torlak, znači, kaže, nove bolesti, znači, epidemije zahtevaju bolja oružija za borbu. Ja uvijek kažem, nas, nažalost, kao što se dešavaju ratovi, čekaju iskušenja velika. Velika. Promijenila se klima, način života. Bolesti je sve više, virusa je sve više. Znači, jednostavno... Sve više je počelo da se govori o vakcinama i, da kažem, ta grupa antivaksera je dobijala neko svoje mesto kako u javnom svetu i na društvenim mrežama, pa i na televizijama. Upravo u onom trenutku kada je bila dilema oko MMR vakcine, a onda su tražili roditelji da doktori potpišu bezbednost te vakcine, verovatno ne čitajući nikad ništa piše na brufenu ili analginu koji se pije svakodnevno, koje su nus pojave i šta može da se dogodi. Veliki je bio strah upravo tih roditelja. Kažu, meni niko ne može da garantuje da ovom vakcinom moje dete neće dobiti neke druge probleme. Pričali su o sterilitetu. Da, tako je. Znači, pričali su... To je bio početak. To je bio početak. Znate šta je poražavajuće? Lekari u Srbiji, ne želim da imenuju, oni znaju koji su, veoma poznati, koji imaju svoje privatne ordinacije, koji leče te ljude, pričaju jednu priču ovdje, ovdje drugu, vamo treću. Ja ne mogu da shvatim. Pa tu i nastaje strah, tu nastaje manjak poverenja. To je. Gdje vi u jednoj situaciji slušate tog lekara, a poznati su, uzimaju novac, kod njih pregledi se čekaju. I sad vi zamislite kad čovjek dođe tamo i kad on njemu kaže neki dan je bila, kakva je terapija bila? Ona terapija koja je data da se leče ta djeca, ko bilo šta zna o medicini, ali bilo šta da zna, reći ovaj lud, šta je dao? Znači, potpuno nešto što nema veze s tim. A kod njega je gužva. On će se sam prepoznati. A što ljudi više veruju pojedincima koji su... začudni, koji imaju neke nove teorije, novi pogled na svet, koji gde se čekaju tako dugo redu. Zašto ljudi više veruju tom pojedincu nego nekom sistemu kroz koji su i sami prošli kao deca? Zato što smo svi različiti. Vidite, vi imate situaciju, ja moram da se nasmijem. Kad izgleda vi treba da budete što udareniji, što nenormalniji. A tako i kod nas ovdje u emisiji. I da što više lažete. Da što više lažete i vi ćete skupaj onih broj ljudi. Onda ćete preko mreža propagirati i onda imate određeni broj ljudi koji vam počnu da veruju. Evo da vam kažem, doktore, pošto mi sad ovako uvodimo jedan pristojan, normalan razgovor, verovatno niste interesantni, ali da počnete praviti neke scene, verovatno biste prizvali mnogo više pažnje. I to, nažalost, tako funkcioniše naše društvo. Znate zbog čega je to, vidite? Ja spadam u normalne ljude. Ali vidite, vi kad dođete u emisiju sa ludakom, čudakom, ja ne mogu da shvatim što on priča. I onda još ako počne da se vređa. Ali moli, ali nemojte da zaboravite, hoćemo demokratiju. I on misli da je normalan, vi morate da imate neki papir za to. I onda, ja njega upozorim na posljedice što će se desiti. I ja ću da reagujem. Ja branim državu, branim sistem. Ja sam direktor. On mu ovdje ne brani ništa. On ima svoje shvatanje. Ali vidite, njegovo shvatanje, šta je za mene problem? Izgubit će neko život. Izgubit će neko glavu. Razumete? Jer ne može neko da uzima benefite države, da mu niko za ništa nije kriv, a da je on najpametniji. Onda mora poštovati tu državu. Poštuješ državu, a on jednostavno državu u svo kamenje, jednostavno ljudi koji naprave te... Pazite, takvih ljudi ima dosta. To su razne, zapravo, takvih ljudi možda ima mnogo manje nego ovih drugih, ali su samo glasniji i onda oni naprave upravo te silne teorije zavere. Kome će pasti na pamet da vi idete na mreže i da to vi pustite? To me nikada ne pao na pamet. Ja prvo nemam vremena za to. Imaju vremena. Druga stvar, vi koristite svoje neznanje i svoje da bi se obogatili na račun drugih ljudi. Koristite neznanje drugih ljudi koji to čitaju zapravo. Evo i kao roditelj vas pitam sada.
Naravno da je strah kada postoji puno tema, puno problema, da li je nešto dobro uraditi, nešto nije dobro uraditi, pa kažu zašto ove tvrdi jedno, zašto tvrdi drugo, ako je medicina, kao što ste rekli, egzaktna nauka, trebalo bi da postoji jedna istina, da vakcina je dobra ili ne, vakcina nije dobra. A onda im uzmemo vrlo ugledne, stručne ljude, doktore, i koji tvrde suprotno i negde narod koji nije za to stručan, kao što nisam ni ja, razmišljam se kome ja da verujem. Da li ko mi je simpatičniji ili ko mi je iskusniji ili po kom principu mi treba da donosimo odluke. Ja sam vas se nasmijem. Ajde da kažemo da bude koja je veća budala od njih. Jer pazite, svi oni rade u klinikama, imaju pacijente, leče pacijente i njima pričaju jednu priču. Ja sam siguran da ti lekari ne mogu da kaže to pacijentu face to face. Ne mogu da mu kaže. Ali kad dođe u misiju, onda se ono sokoli, onda on počne teoriju zavere i on ima, ali vidite, kad on to uradi, on krši kodeks, prvo Hipokrata, krši kodeks lekarske komore, krši kodeks što je lekar, to ništa nema veze. I vidite, kad jednom prođe, ne bude kažnjen, ne odgovara, zato što je neko izgubio život, on to kaže i bude sve jače. I onda kaže, onda se uđe u politiku, najidealnije je ući u politiku posle toga. Možda ste i najviše u pravu vezano za to, nema odgovornosti. Hajmo kratko za kraj apel svim roditeljima prvenstveno, jer govorimo o vakcinaciji dece. Šta treba uraditi? Šta je dobra stvar? Dobra je stvar što su se roditelji uplašili i u zadnji mjesec dana imamo povećan broj vakcinacije dece. Najbolja stvar, znači oni su shvatili, dolaze roditelji, dođu i kod mene, pedijatar, ja sam skrenuo pažnju. Imamo, znači, tu jedan boljitak. Nije to nešto puno, ali osjeća se da će to ići na bolje. Od svih ovih loših stvari imamo jednu dobru stvar. Interesovanje za vakcinu je jedino rješenje, jer roditelji su shvatili priča i sad se djeca vakcinišu. Hvala, doktore. Vidimo se uskoro ponovo, pa ćemo pratiti taj trend porasta. Najvažnije je sačuvamo zdravlje. Najvažnije je da roditelji shvate da je zdravlje njihove djece u rukama dobrih ljudi.